si crea nešto. Parkiraj auto i pali. Ti mene zajebavaš? Ne interesuje me nikakva mečka, jesi čuo? Crni Mercedes, nemam veze s tim. Gde su kola? Da ti nije palo na pamet, možda da klepiš čika goluba, a? Znaš ko je golub? Pandurska šema. Državna kombinacija. Dobiću 30 metaka ispred ulaza, ako sad bude pravio se ništa ne desi. Neko nas je pevo, znaš? Ko? Ne znam. A znam odakle da počnem. Jesi ga našao ispakovu ta kola i u gepeku ga dovezao vam. Kome si rekao za mečku? Miloš Biković, Dragan Bjelogrlić i Nebojša Glogovac. U akcionom trileru Miloša Avramovića. Ovo je moj grad. Malo je moj. Južni vetar, sreda, 1. januar u 21 na prvom.